Evo javno, evo merimo. Evo, 3 metara dotle. Ajde, evo ga. Evo ga. Pet i po metra. E, kao novinar, odite i pogledajte generalno urbanistički plan grada Pirota. Vidjet ćete koliko je širina kolovoza predviđena. Sad jedno, vidite, izmerite kod magnet, da vidite da je 5. I ovdje sa 6 metra. 5 i 20 je bilo. Ja sam merio isto, 5 i 30 je bilo. Moguće da je ovdje malo greška napravila. Evo, sad ćemo ovdje, jer to je širina. Evo ovdje gore, počete da dođete i do 5 metara. Merili smo, šefe, nema potreba da merimo više. Ne, ne, treba se meriti. Ja sam izmerio prijatelju 5 i 30. 5 i 20. Evo ovako, ali pazite, vam kažem sad nešto. Ovdje je 6 metra. Tamo je 6 kod buvljaka, 6. 6.30. Okruglo je. Ne, ne, a kod buvljaka 6.30. Tamo je 6, ali ovdje je 6 metra. On neka dođe da pogleda, neki oni izađe čovjek. Neki oni dođu, pozovi. Ko je? Nešto, nešto, snimi ovdje 5.20. Hajde merenje javno ponovo. Ajde vamo, ajde vamo. Ajde šefe. A to bi trebala ista širina da bude svuda. Ajde. Pet i 30, prijatelj. Tačna mera kod omera. Ajde, ja to kažem isto. Predlog. Ugovor je tačno definisan. Da bude definisan ta širina puta. Definisan projektom. Pa koji je to projekat, može li neko da ga vidi? Dobro. Može da vidiš, to ne može. Jer ti si vidio taj projekat? Yes. Možeš da mi kažeš koliko je širina puta treba bude? Promenljiva širina puta. Promenljiva. Ima znači, tri, može četiri, širina puta, može širina peti, puta je podeljena, podeljeni ceo put na tri deonice sa širinom 5, 6, 20 i promenljivom širinom znači, u zoni gradskog Kijeva, da. Može. Pa znači, onda nema radi se po zakonu, radi se po zakonu o putevima, po članu 59, koji predviđa rehabilitaciju kolovoza, koji ne dozvoljava intervencije van kolovoza, samo na kolovoznoj konstrukciji. Dobro. Šta sam rekao? To je stručni službeni stav. I hoćete da kažete da je to bezbedno za građane ovog naselja i za djecu koja idu svaki dan u školu? Je li bilo bezbedno do sada? Nije. Nije bilo bezbedno. Niste skratili put i do sada nije bilo bezbedno? Da. Nije. Imate x saobraćajnih nezgoda koja su se događala i na ovoj raskrsnici i uopšte po novom putu. I to imate evidentirano policija. Imamo par građana koji svoj život obavljaju, znači potrebe za životne potrebe u invalidskim kolicima. Znači, i oni se kreću s ovim putem. Kolovozom. I sa dva putnička auta su ugroženi. Ja, ajde da napravimo probu dva kamiona da se sretne. Napade na rampu. Dobro, vi fizički ne možete proširiti put koliko sam ja došao do... I vozilo i jedno i drugo napade. Pa je završena stvar.